Tata? Ide ministar. A što ni dolaze opet, a? Sad je drugi krug izbori, bre, čuti, bre. A da pitaš za jabuke? Pa kakve jabuke, bre, dođi. Ti drugi krug izbora je koga izmislio. Sviraj Užičko, bre. Moram opet u selo da idem kao da sam posljednja budala. Eto. Još da nisam studirao, ono što sam studirao. Ajde, ministre, s nama malo da vidimo Zdravo, kolo, domaćine, kako si domaćine? Sviraj Đurađe! Sviraj Đurađe, sviraj Đurađe. Dobro. Dobar dan, bolje vas našli pred drugi krug. Kako ste pred drugi krug, jeste dobro? Šta radite? Došli, ministre, u naš krovni dom da se napravite i da bude sve kako ste vi. Izvolite, hoćete... Kažite mi, kako je? Kako živite? Vidim da je od prošli put kad sam bio mnogo bolje sve izgleda. Pa jasno, od kad smo posadili ovu genetski modifikovanu sojinu sačmu, evo, pogledajte. Moj Đurađ, on je volki bio, pogledaj koliki je sad. Vidite kako to uspeva. Pogledaj, evo pipremu sisicu, pogledajte koliko sojine je sačme uspelo u našem narodu, da to ne može čovjek prosto. Ministre, A? trava je to je trava. Trava, sojinu sačma, travica. Sojina sačma, Đurađe, jel tako? Kažite mi, ja sam čuo da vaš sin na prošlom krugu, boga mi, Šta, boga mi? Šta? nije izgleda za nas glasao. Kako nije glasao, ja sam njega... Pa nemoguće, za koga si glasao, bre? Skini kapu kad je ministar došao u kuću, bre! Za koga si glasao? Za dva? Sad ću ja njemu prebiti noge obe ako nije glasao. Pa ja Ti si mislim... mi rekao, tata, za dva. Nemoj da lažeš, bre! Mrš u sobu! Mrš u sobu, što nisi glasao za ministra, stoko! Nisam ja mislio, ministre, on je na majku povukao sve. Znam, nema veze. Znam ja da ste vi za nas.